ponovo naći o rezultatu. Ono što želim da istaknemo, to je prvo što je dobro da, što ste izašli na ovaj teren, to je i za vas i za fudbalere sigurno mnogo bolje. Ali ono što vidim, to je da imam utisak da još uvek niste izveli tim po vašoj volji i želji. Pa dobro, juče je završen prelazni rok. Mi nemam, iako imamo 8 igrača i 2 golmana od Novajlija, nema mogućnost još da ih izvedem sve. Nama je danas falilo dosta igrača. Lepo je kad se pobedi, dobro je pobeđivati stalno, ali u ovom momentu treba da nam bude najbitnija stvar da igrači budu zdravi i da ispoštuju onaj dogovor koji mi napravimo, to je što se tiče načina igre. Biće uvek grešaka, primat će se golovi. Ja sad, koliko mogu da budem zadovoljan, teško još reći. Mislim da je nekad dobro u ovim pripremnim utakmicama da se neke stvari vide koje nisu dobre, jer kasnije kad krene takmičenje nemamo pravo na popravlje. Videli smo i dobre stvari, videli smo majstorski gol Marka Đorđijevskog, ja bih rekao da je to evrogol po onome kako je to odigrao, dobro se trčalo, bila je želja. E sad, u nekim linijama treba još bolje. Koga smo videli novog? Po protokolu se ne vide ko je ko i koga to nemate još? Od novih igrača danas smo videli... Ovaj visoki, to je Simić. Ne, visoki je Milan Ilić, koji je ušao umesto Vlaovića, koji se povredio. Da. Onda ušao je Gajić Nikola u početkom drugog poluvremena. To je ovaj plavi. Da, to je plavi momak. Mi danas nismo Mirko Milikić je centarni bek koji je došao iz Celja. On je, danas čekamo rezultate testa na koronu da bi mogao da izađe iz karantina, inače je u Pirotu. Slobodan Ivanović, isto centarni bek koji je došao, ali će od ponedjeljka biti u trenažnom procesu. Pa dakle? On je iz beogradskog IMT-a. Da. Bivši igrač Rada, omladinske škole Rada. I Miodrag Milenković, poslednji Novajlija. On je ofanzivni bek. Milenković, čini mi se da je Tolić. Milenković, isto kao Bagzić. Da. Miodrag, on je ovaj ofanzivni vezni igrač, 26 godina, nastupao je u 4 ili 5 klubova u ovom rangu takmičenja. I nemamo danas uglavnom lakše povređene Kostića Milutinovića, Apostolovića i Strahinju Petrovića. Je Strahinja tu? Strahinja je na oporavku, ima problem sa preponama i tokom sledeće nedelje će biti. Inače, vaš igrač. Završi prelazak. Jer izlaze različite priče, ja ne bih da se time bavim, ali vidim, nasmešili ste se. Tu je Strahinja, da. Gotovo je prelazi rok. Jako je bitno. Dobro, očigledno da s nestrpljenjem čekamo sledeću utakmicu kad će izaći puočin tim. Pa ne verujem da će do srede. Ja se nadam samo da se konsolidujemo, da se skupimo i Bože zdravlja za 2 nedelje kad budemo gostovali u Kraljevu da vidimo ekipu Radničkog iz Pirota u najboljem mogućem svetlu.